dobrodošli u novu epizodu Burger Showa na Dignity Food YouTube kanalu. U današnjoj emisiji, po prvi put, jedna dama gostuje. Hello! Matea ili Teki Frost, možemo reći poznata sarajevska šminkerica, odnosno makeup influencer. Kako definirati? Vloger, ja sam kao vloger. Ja sam kao vloger. Nisam vloger, ali sam kao vloger. Svi smo kao vloger. Ili kako me? Ćao internet ljudi. Ako pratite na YouTube, to je moj pozdrav. Ako me ne pratite na YouTube, googlajte Teki Frost. Pretplatite se, svi će linkovi biti dole, to ćemo... Subscribe to my channel. To ćemo još na kraju podsjetiti. Desilo se tako da nikad nisam imao gošću. Što bi nisam? Jednostavno je tako bilo. Bilo je poziva, ali uvijek nešto bude, nešto se desi da me ne dođu. Da me biraju zapravo. Pa očito, jel? Stidih jes pred kamerama, da se ne vidi da jedu. Ja sam na to zaboravila. To ćemo... Da, inače, iza kamere je asistentica Samla iz serijala Testiramo i Radoš koji je već bio samo u ovoj emisiji. Trenutak ba ili light without heat, jel' tako? Yes. Sjećam se iz one epizode sa Jägerom, jel' tako? Sjećam se kad smo istopili finjera. Sa Jägermeisterom. Sa jednim ili sa sedam Jägera, to je bilo. Jednim. Odnosno, radili smo sir. To je bila bajda. Dobili smo sir i bilo je finjera. To je, by the way, bila najbolja epizoda Take Me to Food kanala. I danas ćemo topiti sir, s tim da će danas biti narančasti sir, odnosno cheddar. Najbolji sir za mac and cheese. Inače, Matea je iz Ploča, je li tako? Jesam. Sad može se dalmatinski pričati, sad ću ja nekajicu, sad ću prebaciti. Tako da ćemo danas praviti burger sa kozicama. Jedem se malo pomiša naglasak, zato što odživim 8 godina, ali eto, trudit ću se da se vratim svojim korijenima. Da me on ništa ne može razumjeti kaj šta ja pričam. To će biti zanimljivo. Također, pripremili smo i kviz za Harisa sa dalmatinskim izrazima, što jedno čekam da... Prava pogoditi. Znači, to je biti bonus materijal ili ćemo na kraju zavubati? Ne, dok radiš, onda ću te pitati. Okay. Imam dosta riječi, ali probat ćemo. Ok, idemo samo da vidimo kratko koji nam sastojci trebaju i onda ćemo malo da popričamo i da pripremimo. Dakle, za današnji burger trebat će nam kozice, juneće i faširano meso, trebat će nam vrhnje za kuhanje, mi danas koristimo od soje, nećemo pokazivati pakovanje da ne reklamiramo. Imamo sos, tajni sos koji trenutno testira među ljudima, sadrži majonezu, vlasac, kečap i još jedan sastoj koji neću da kažem. Dakle, kao što sam već rekao, sir. Gluten. I imamo malo rukoli. Velika je sreća što smo obavili visoki. Tako da ne moramo posebno pozicionirati kameru. Dok pripremamo lagano burger, otkud ti u svijetu bloga i šminki? O, baku. Ja sam šminku volila otkud sam bila mala. Tako da, to mi je bio neki... pošto sam uvijek volila crtati sve to, sad pira sam prešla na lice. Tako da... ideja u blogu se... kuhala neko vrijeme u glavi, samo što ono, nikad nisam ja sama sebe ono, kontala, hajde, šta će mene ljudi slušati, šta ću ja pisati, mislim, ja svašta nešto znam, a ovdje počem to neko čitat, nema pojma. I onda su mi prijateljice i suprug, ovaj vamo, ne ovaj vamo, onaj vamo, su rekli da trebam se početi baviti tim, tako da je prije jedno 5 godina sam pokrenula vlog i tako da, i sad mi svi znaju kao The Red Queen. A.k.a. Take it first. Je li ovo prvi put da radiš nešto što nima veze sa šminkanjem? Ono, tipa da gostuješ negdje, da se, ne znam, ne šminkate ili da ne probate nekog?
Pa, ni, jeste zapravo, je prvi put da nema veze sa beauty temom, znači da ne, ili ne pričamo o beauty temi, ili da se nešto ne šminkam, ili da nije neka, ne znam, neki event vezan za beauty, tako da, ja sam jako uzbuđena jer pored šminke, čeka kako ide, ide kava pa šminka pa hrana, pardon, ipak, ali kava je na prvom mjestu. I ti voliš da kuhaš? Naravno. Ja volim jes, zato mogu ne kuhati. Naravno. Često pravite burgere, je li tako? Da, obično nam je nedjelja Burger Day, to nam je ono chill, kad ne postojimo, kad naša rodbina zaboravi da nas ima u rodbini, tako niko nas ne dira, imamo cijeli dan za sebe, ljenčarimo i jedemo hamburger. I kako pravite burgere? Ja bih rekla da klasični, iako ono, kupimo recimo ono lepinicu u pekari, tako da više ne, malo više liči na slomu nego na burger pecivo. To je ono kad u fast food ne stane. Naravno, pljeska mora biti ovolika, zato što je ono, znaš, pogačica ovolika, pa mora i pljeska biti ovolika. I ono, pomfri obično ide usto kao prilog, unutra nabacaš salate, sira, ajvara, majonezi, svega. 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 Tam, ali nisam pravila posebno nikad, neki ekstra. Kako se čini ovaj sa kozicama? S tim, ono, mi Dalmatinci smo rođeni da volimo ribu, ne znam, osim mog brata, moj brat nije baš za ribu, on je ironični Dalmatinac, ali ja sam ironična Dalmatinka, ja ne volim maslane. Pa ono... What? Tako, ali... Bye. Ali, jako sam uzbuđena, ja volim kozice, pojela bih ovako sirove, ali ne znam kako će ljudi reagirati. Ali gadno. Smijelo se, jeste se da. Pa može to ti. No, kao ti pa suši, da. Tako, tako. Nema pitanja. Da li želiš da kozice budu na mesu ili da ih stavimo u meso? Nijesam školovala. Te dajem da biraš. Što god napraviš, ja ću pojest, tako da... Obzirom da imamo ovaj istopljeni sir, stavit ćemo onda kozice preko, odnosno na meso, tako dakle, nećemo ispala. Može da ih natopi sir. Fin. Da se... Jas. Ok, sad ćemo onda lagano da istopimo, istopimo maslac i da ispažimo kozice. Počet ćemo sjet da topimo i da pržimo meso. Počet ćeš frigat meso. Ja, frigat. Da, frigat će meso i frigat će kozice. Friga znači pržit. Eto, jedna dalmatijska riječ. Ovako, stavit ćemo na ekran da i... Svi oni koji gledaju to uči. Može, no, učit će to da... learn the Dalmatian with us. Ili učite dalmatijski s nama. Da, onda ne bude tutorial, ono. Dođiš da već moram i znaš. Ok, aj, ja ću uzeti, pošto sam zapisala neke, rekao. Ok. Da ti pitam. Prva, dok ti radiš svoje, da ti pitam. Šta je pinjur? Pinjur. Mislim, zvuči kao nešto što bi se jelo. Ali... Nemojmo dobaciti, ali neću. Nemaš verca. Htio sam da kažem sigurno neka riba, ali... Akvavir. Aaaa, jel je ona... Dobit će jedincu. To je kao oni... Ona, giant fork. Čude. Dobro, to je obična fork, nije giant. Znači, pinjur ti je vidiš. Ali za njega je giant. Pa dobro, ili je mini, zato što vidiš kolike ruke ima, pa mu je ono. I, ima je pravo call for Samsung. An eternity later. Jack, Jason, da mogu ubaciti. Oni ćemo editovati. Ovo je da krati isto Jason. Ja spreman na sljedeću. Ja sam. Šta je pijat? Tanji? Jest. Ping, ping, ping. Odstavi onaj zvuk. Ja, šta je teća? Nemojte mi pomagati. Znaš ti šta je teća? Nešto zvuči mi... Ja sam znao. Zvuči mi vodernasto nešto. Ja moram znati, zvijem. Dobro. Zvuči mi nešto kao da je vodernasto. Vodernasto. To ti lorac. Lorac. Ima moće da će sve biti onaj stavljeni. Neće, neće, sad ću ti, ti nešto. Aj, moraš znaš što je balun? Ona lopta za futbal. Jes, igraš baluna, ne igraš futbala, ne igraš balun. Lopta,
Da, a samo malo, jel? Samo za futbal ili ne, bilo koji ono... Bilo koja lopta. Okay. Balon. Lopta, znači lopta. Balon za rukomet. Da. Rukomet i tako. Šta je takuji? Planeta je star 8. Upravo, to već ne znam. Novčanik. Novčanik. Takuji. Takuji. T-A-K-U-I-N. Yes. Znaš šta je gudin? Jel to je aplikacija? Znaš šta je gudin? Svinje? Yes. Ne. Ne, i znaš šta je gudin? Neću, a trebao sam samo se pokazati. Ne. E, sad ću ti neke ne znaje radnje. Šta znači veštivat? Njemački. Čisti prijevod? Ne, njemački znači. Čipori. Veštivat znači psovat. Jel? Jebi ga. Onda njemački znači. Šta znači kantat? Ja, to sam znao. E, pijemo. Dalje, da ga gađamo, bilo no, kantat. Znaš kako je bilo. Neću više jazz kantati. Dobro. Šta znači čakulat? Pričat. Super. To znam. Šta je kantun? Sedi na kantunu, dva bubalona. Jeste. To dođe kao ono mol, jel? Čošak. Čošak. Ili kut. Kut. Kako god. Žugat. Bit pi. Nema veze sa žugom. Ovo je žugat. Žugat je prigovarat. Prigovarat. Znači da prigovaraš na nešto. Ti žugaš. Žališ se. To ti znači žugat. Mm-hmm. Matun. Matun. Mi obično kažeme glupsi ka matun. Znači je ka životinje. Da. Majmun? Sam majmun nisu. Nije životinje. Nije živo biće. Nije živo biće. Onda... Cigla. Cigla? Da, glupska cigla. Ne znam zašto, ali eto glupsa matun. Zanimljivo. Jer samo kažeš matun jedan. Bidon. Kanister. Jes. Šta su biži? Biži. Nije biži, biži je biža. Da. Biži. To je nešto što jede, sad su to nešto što jede. Malo zeleno. Maslo? Maslo da je maslo. Šta ja znam da je malo? Grašak. Da, to su biži. Kad praviš rižu bižu, to ti je rižu sa kao. Idemo dalje. Pa dobro se drži, hajde. Možemo se koliko od dvije od sto. To znači idi. Ono, pokušavam da se sjetim svih onih ljetovanja na on, ništa. Da, samo ono pol bota, pola dvanaest. Neko će te, ono će te reći, nemoj me idi. Nemoj me nervirati. Ljud. Okay. A šta znači is? Yes. A ovo mora znači, šta je karota? Yes. Mislim ono, carrot. Šta su gradela? To su vrsta ribe, ili tako, ili je... Bože! Kanavaca. To je nešto vezano za kuhinu. Ne, za kužinu, pardon. Da nije ono kao sito. Krpa kuhinu. Htjela reći ova. Skoro tu. Malo pa. Šta je kartolina? Kad odeš negdje, ti ćeš nekome posla kartolinu. Kad odim negdje? Da, na primjer, ti odeš u Beč i poslućeš na kartolinu. To je ono, to je nešto što si prije uvijek radio, ono, na moru, radiš, pošalješ svojima na ljudi. Pošalješ kartolinu. Okej, idemo dalje.
Šta znači guštak? To moraš znati. Ovo žijel, jel? Bravo. Šta znači grintav? Grintav? Da. Šta bi rekao da je grintav? Pa zvuči mi jedan kao grinč, pa ono, jel, brza bolja. Šta je katriga? Stolca. Stolca. Šta je čirija? Sinija? To. To ti je broha. Šta je to? Ekser, jel, ekser. Ekser, aha. Šta je vida? Vida. Domagoj. Ključ. Jel je... Šta stavljamo? Ti vidaš nešto, ali vida je... Bravo. Šaraz. Šaraz. A kad ta vida je... Šaraz, figir. Šta je trakula? Ovo bi to moglo biti. Ne znam. Zamka. Zamka. Da, ja. A što je kapula, to mora znači? Luk. Koji? Jel... mladni ili bijeli? Onda je crveni. Mladni. Mislim, to je bijeli onaj kao veliki srebrni. Srebrina. Znači kapule si tada što luka. A, da, to znači molac. Kako? Molac. Molac. Ala molac, jel? Znači, kad si ti grinto, obično ne zna kaj ješ molajde. Prođi se. Prođi me se, jel? Kaj me se, brate? Vidiš. Ja sam cijela opet reći, molaj. Tako ja njemu kad me najljuti, onda govori, molaj. Kad me najidi, onda kažem da me mola. Kašeta. To ne znam. Gajba. Gajba. Da. Eto, neću se još puno mučiti, imam još sam par. Žiče stali. Znaš li šta je bolan? Bolan. Zvuči mi kao ona obolana. Bolan. Bolan je pluta. Bolan ako baciš umor od potpore. Onako je za... Kamen. Kamen? Da. Kako ono tata riječ koja tipa počinje k, bude nešto ono b mekano. To je kala. Nije. Mislim, može biti, ali kalat je ulica. A ja? Kako? Kako su skaline i to, ja? Skaline. Skaline, ne. Skaline su skaline. Da, ne znam, nego što kaj mi zedenca je. Kala, skal. Ja recimo u Makarskoj ima žona, kala je vlađa. Da. I da, skratim, ne zoveš kala, idemo kod kala. Da vidimo. Džardin. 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 Ako imaš kuću, imaš lip džardin, gdje sad ješ priči? Vrtić. Da. Bravo. Pašće. E da vidimo što sam, što ti još je? Aha, ponistra, to moram na taj. Aha, znam te s kim bi je to bi je. S ponistra se vidiš ovdje. Ono, luka. Sprozor. Da. Sprozor. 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 Znači šta je dišpe? Prkos, tvrdoglavost, tako su tu. Znači šta je fjata? Znači, kad se ne da živ... Vrijeme, to, nije, to kad se ne da vruće, živ... Ja, kad vruće, kad vruće. Ovači te fjata. Vrčina sparine to je. Ili... Ne, fjaka ti samo ne... Aha, to kad sti, znači. Uhvatila me fjaka, fjaka, fjaka te može... Yes, state of mind. Baslje, molim. Ne, nemoj mu teći dodati, baslje. Ajde da vidimo dalje. Mislim da sam te pitala sve sa liste. Jel. Imam ja još, ako ti je dosta. Da pa evo, dok ovo dok završimo burger, možeš na... Ajde, što znači štupat? Štupat? Da. Recimo, kad si se, kad, onaj, kad te neko uvridi, ti si se štupao. Ti si uvridio. Znači, štupa sam se. Kao uvridio, jel? Da, ti si uvridio, jel da se... E, evo ti jedna riječ koja nije baš dalmatinska, ali se koristi na jednom dijelu, znači... Oko Zadra se koristi. Znači šta je čatrun? Čatrun. Čatrun. Znači ja ne kažem čatrun, ali Zadra kažu čatrun. To je nešto što se jede. Poguzje? Nešto što se jede. koje bi ti rekao da je pravo litnije voće? Preskva? Lubenica?
To ti je čatru. Čatru. Recimo, mi bi rekli dilja za lubenicu, a mipun za... Ili milun, neko kaže milun ili melun. Da, to je meni isto. A čatrun samo Zadra, mislim, ne samo Zadra, ali okolina Zadra. Burger i gotov. Jas. Hoćemo, odnosno mjesto je isprženo i koste su ispržene, sir je istopljen. Sad ćemo da složimo burger, tu se nećemo vidjeti mi ovdje. Dakle, osim što ste učili kako praviti burger, nadam se da ste naučili nešto i dalmatinskog, tako da se možete snaći. Ako vam neko kažete da ste matur, vi se morate štufati. Mislim, ne morate se štufati, možete se naiditi. Ali nemojte da vam ljudi kaže da ste matur. Šta, je trebalo jednom foru napraviti da ti dođeš da vodiš emisije samo tako da pričaš na dalmatinskom? Moje, nikad ne bi ništa skonto, ali... Moje. Ima jedna hrvatska blogerica koja je napravila make-up tutorial na Zagorskom. Znači, to je bio show program, ja sam umrla smijet. Znači, znaš kako, ono, što... Što se više umiljaš, to je burger bolji. Pa nego, burger nije da se umiljaš. Drage žene, nemojte da vas bude sram da jedete. Ovo je vrhunski, mislim... Ne znate šta propuštate, Bože. Odlično. Hvala. To bi bilo to za ovu emisiju. Matena, hvala ti puno što si bila tu. Hvala ti puno što si prijela. Hvala tebi na pozivu. Ja se ovdje najesne znam, ja za tebe. Ima još burgera, to da znaš. Hvala ti puno. Sve za mene! Da mi ću puno burgera! Jesi gošće ili nije? Kod meni je tako. Ovo sam da se hvala. Kod meni, kogod dođe u kuću, mora otići najede. Dobro, znači ti, ko moja baba. Najede... Moja baba bi rekla da si srećan. Šta ću, rana me usreći. Hvala. Hvala što je donijela toliko dalmatinski riječi da naučimo. Hvala, iako sam beauty blogerica, ipak... Znam da je upoznat sa beauty temama, pa nisam htjela... Htjela sam da ja ispadnem bolja u ovoj epizodi. Ima što više poena. Što jest, jest. Eto, drago mi. Drago mi je još jedno da si došla. Hvala Radošu što je malo kameru radio, pomogao nam. Sanala, hvala za asistenciju. Ništa, Mateo možete pratiti na Instagramu, imaš i Facebook i YouTube. I blog. I blog, da, naravno, svi likovi će biti ispod, upratite, follow, subscribe, like na Facebooku, čitajte blog, naravno sve dame koje vole šminku i se šminkaju i sve drugi beauty proizvode. Yes. E samo da kažem da se ne mora ništa, osim umrijeti skidaš šminka prije spavanja.